ljudi, dobroveče, draga publiko, dobroveče. Dobroveče želim svima vama. Jedno sam čekala večeras da vam se obratim. Jedno sam čekala da počne ovo večer u kojem ćemo pa gledati sve te situacije koje su obeležile nedelju za nama u Zadruzi. Definitivno jedna od najemotivnijih nedelja u Zadruzi, pa čini mi se od kako postoji ovaj hiperreality program. I kad god nam se čini da smo sve videli, kada pomislimo, pa dobro, šta je to sledeće što bi moglo da se dogodi, onda nas neke stvari iznenade i uglavnom su te stvari do sada bile ljubavnog karaktera. Da li je bilo nekih prevara, da li je bilo nekih preljuba, da li je bilo nekih velikih ljubavi koje nismo očekivali, bilo je i susreta roditelja i dece i tako dalje, ali mislim da niko od nas nije mogao ni da pretpostavi da će se ova situacija nekako izgladiti pa toliko brzo, moram da kažem. I nama je svima jako drago zbog toga, čitajući komentare vaše, dragi gledalci, na društvenim mrežama i na portalima, mislim da je i vama onako unelo vaše domove i neku dozu i iznenađenja, ali i nežnosti, i sentimentalnosti i tako dalje. I lepo je kada gledamo tako lepe stvari. Večera su nominovani za izbacivanje Bilal i Boža Jones. Ne znam zbog čega niko nije došao od Bilalove podrške. Da li zbog svega onoga što se piše, pa i na portalu Pink.rs, da oni ne odobravaju njegovu vezu sa Majom, ne znam, ali mi je drago što je tu otac Bože Jonesa, Božidar Stanović. Dobro večer, dobrodošli. Božidar Stanović. Kako? Karađorđe Ristanović. Božidar je učesnik. Izvini, a Božidar je Bož. Karađorđe Ristanović, oprostite mi, molim vas na grešci. Kako ste, prvo da vas pitam? Bogu hvala, dobro. Drago mi je. Kako vam se čini Boža u Zadruzi? Ja sam nekako očekivala, znam da je ono neko koji je vrlo je i veseo i uvek nasmejan i drugačije i originalan je. Ali, kao da se u nekom momentu povukao. Kako vama deluje, vaš sin? Pa prvo, pomaže Bog vama svima ovde u studiju, pomaže Bog gledaocima širom sveta koji nas gledaju. Božo je moje drugo dete od šestro koje imamo i Bogu hvala. Svaka čast. Moram da kažem, da naglasim da je Božo potiče iz jedne čestite i domaćinske porodice. Ima gene čestite. Unuk je četničkog vojde Koste Rajinovca. Majka mu je čujene čestite porodice Cvjetica, Romanije gore, junačke. Tako da svi njegovi geni govore da njemu nije mesto tamo. Zašto mislite da tamo prolaze oni koji nisu čestiti? Mislim, uvek imamo primere i koji dugo, daleko doguraju, tako da kažem, koji su dobri primeri. Ne bi nikoga komentarisao, svako prikazuje sebe onom svetlu u kojem jeste, to neka njihovi roditelji brinu o njima. Ja sam bio protivnik, kao što mediji znaju, da Božidar uđe u Zadrugu. Mislim da to stvarno njemu ne treba. Božidar odlično svira bubnjeve. Ja sam čovjek koji je korektan i neću da hvalim moje dete, pa i najbolje ne. Ja sam jako korektan. Dobro, ali je jako vaspitan. Vaspitan dečko. Znači, Božo svira bubnjeve, solidno peva, ima zanat u rukama, dobar pekarski, vredan je, čestit je, ima zdrave gene. I mislim da mu nije bilo mesto tamo. Međutim, Bogu hvala, ja sam se Bogu molio da on ostane tamo, da ga Gospod spase od nekog stradanja, da ima što manje iskušenja, da ne obruka sebe pa i familiju. I mislim da je on do sada bio čestit i pokazao jedno pravo lice srpskog domaćina i srpske porodice. Ja sam u tom kontekstu ponosan. Znači, nisam ponosan što ušao u Zadrugu i protivnik sam tome. Moram reći, biti iskren i otvoren, ja ne mogu da lažem, moram biti iskren domaćin čovek, roditelj sam šestoro dece, imam dovoljno godina. Ja ne bih poželeo ni detetu od mog neprijatelja u Zadrugu, jer to je za mene stvarno nešto što je ono do dna i nije domaćinski. Čekajte, pa... Ali sam ponosan na Božu kako je izdržao da bude normalno dete. Ne, izvinite, ali ja sam sada vrlo uvređena. Što? Pa zbog toga što ste vi došli kao gost i kao roditelj jednog učesnika. Ja sam došao kao gost. Samo moment, i onda predavnom kao voditeljkom ovog reality programa kažete da je to sve što mi radimo dno dna. Pa imam ja pravo na svoje mišljenje. Mislim da nisam očekivala od jednog gospodina kao što ste vi da na taj način izrazi nepoštovanje prema kući u kojoj na kraju krajeva došao i koja vas je ugostila i koja je prihvatila od toliko. Mislim da...
Mislim da ne čini samo poreklo i porodično stablo, svaka čast i ja sam neko koji je hrišćanin i jako volim da vidim lepe primere i dobre primere ponašanja u zadruzi, ali isto tako mislim da mogu da budu svima nama za nauk i ovi drugi primeri koji nisu toliko dobri. Ili šta je dobro, šta nije dobro. Ali nisam očekivala da gospodin poput vas izrazi takvo... Ja ništa loše, nisam rekao samo ono što mislim. Ja mislim da je jako loše rečeno ukoliko... Znači, ja sam bio protivnik da moj sin uđe u zadrugu. To je jedno, ali izrazno dna od čoveka koji je hrišćanin ne bih očekivala. S obzirom da sam pre 3 dana bila na telefonu sa ocem Gerasimom, koji je ranije bio Đurđin Stupovima, sad u jednom malom manastiru pokraj Kraljeve i razgovarali smo upravo o hrišćanstvu i onome što se u reality programu dešava i o hrišćanskim vrednostima. Otac Gerasim je moj veliki prijatelj i čak ni on na taj način... Je vam rekao da je to ljudska vrednost domaćinska u Srbiji? Ne, rekao mi je da kroz ono što se dešava u zadruzi, ja kao neko ko je voditelj treba da ukazujem na hrišćanske vrednosti i na moralne vrednosti ili one koje nisu moralne. Dobro, lepo vam je rekao. Ukoliko, tako da mislim da od nekoga... Poput vas nisam očekivala da se izrazi da nazove predamnom kao jednom damom i pred ovim milionima ljudi koji su poklonici zadruge i ovom kućom da je nešto što mi radimo, a u čemu vaš sin učestvuje dno dna. Šta ste vi očekivali? Ne znam, ja sam rekao ono što mislim i valjda ste me zvali da kažem što mislim. Da li nisam vas zvala da uvredite ovu kuću, projekat kojim radim i samim tim i mene. Hajde da pogledamo šta se dešavalo u toku proteklih nekoliko dana između Miljane, Bebice, Zole i Veće.